troje i ja. Toliko ima studenta na klasici u ovom semestru, ne zato što njih to ne interesuje, u prošlom semestru ih je bilo koliko god hoćeš, nego zbog toga što se promenio program, sistem, način prijavljivanja i po novom planu i programu, izvestan broj studenta može to da prijavi samo u letnjem semestru. I njima troma je ostalo da ima nedostaje neki bodi, prijavilo se njih troje. Tako smo mi prošle nedelje imali jedan susret, prije toga su već imali dva časa sa mojim mlađim kolegama, koje je izuzetno cenim poštujem, imat ću ih još sa drugim mlađim kolegama, koji isto toliko poštujem. Ja sam htio da im kažem nešto o Doroteju, jer volim aktualne teme, volim tu momentume i poneo sam knjigu sa sobom, onda mi se učinilo neugodno. I pomisli se, ljudi su prijavili klasike. Nije red odmah da kreneš sa raspravom o tome kakav je status Doroteja i kakav je njegov položaj. Onda sam njima dvoma, jer je jedan bio sprečen, govorio o tome šta je pojem klasika, kako se konstituiše, koji su kritički odnosi, kako se menja kanon. Tako, nekoliko uvodnih napomena. Ali ne lezi vraže, kako se to lepo kaže u Srba. Na kraju časa jedna od te dve dame, obe imaju isto ime, da stvarno budeš interesantnije, me pita da li bi nešto rekao o Doroteji. Ne bih. Biti. I tek se zagrebam. Sad ćete tek da vidite što će. Bih! Ali onda pomislim, dobro, neću sad onako 5 minuta, nego evo, idućeg ponedeljka, i tako sam to pomalo planirao, idućeg ponedeljka, i da javim tom trećem kolegi, jer ima jedno latinsko pravilo da tek 3 lica čine publiku. Onda na svom rođenom času, naredne nedelje, u redovnom terminu, pomislim, pa nema smisla da se to ne kažem studentima. Ispešće kao da nekako krišom držim predavanje o Doroteji u kabinetu, uz čaj za troje ljudi. Kako sad ne kažem onima koji su dovoljno strpljivi i posvećeni da dođu? Pa im kažem. Pa kad sam rekao njima u sredu, mislim, kako da ne kažem doktorandima, u četvrtak ima jedna grupica, njih 10 koji dolaze četvrtkom, neki od njih i po nekoliko godina, svaka im čast. Ja sebe sigurno ne bih slušao da je nekoliko godina da sam se. Ali Dragana Stojanović je jesam, od 82. do 85. Dobro, i onda kažem i njima, onda kad sam rekao njima, setim se da ima sad već nekoliko godina kako sam ispunio obećanje da neću da virim onu čuvenu grupu koja me je proslavila. Jedno od najvećih događaja u mome profesorskom životu je bilo to što sam, citiram iz novina, upao, kao da možeš da upadneš, u studijsku grupu mi koji polažemo u 20. veku. Što bih ja upadao? Ne! Nego sam, pošto me čerka natrala da se ulogujem na Facebooku, jer nisam mogao da je nađem, takve ste vi generacije, ono je 30 godina malo starija od nekih od vas, malo mlađe od nekih drugih. I nemaj ovde, nemaj onda, nemaj ovde i znam gde ću je 100% naći, jer već tu se vi negde na Messengeru ili na Facebooku sigurno krijete. I onda je pošlje poruku da se javiš ili da ja dođem. Onda je u tom trenutku u Italiju, gde sam gledao. Odmah mi je govorio. Vjerovatno iz velike želje za tim da ja odmah dođem. I tako kad sam već otišao na Facebook prvi put, hajde rekao da pogledam šta uopšte ima na tom čudu. I vidim gomila bulaštine i gluposti, mi se setim da mi je neko pričao da ima neka famozna grupa na kojoj se vodi rasprava o tome kako preživjeti Jerkova i kako uopšte pozvati da ispit ostati normalan. I odem na tu grupu i ljudno se prijavim administratorima, kaže, dobar dan, ja sam Aleksandar Jerkov, da li hoćete da ja? I one devojke, mladići, ne znam ko su, posle nekog kraćeg većenja, trajalo to neko vreme, vedem se obrisali ono što najstrašnije, ne znam, rečeno. One me prijeve i ja u sred popodnim rasprave u Crnjanskom kažem dve rečenice koje su me proslavile, vidite. Može stari profesor kod celog života vredno, posvećeno, se trudi, ako je zaista bio sluga srpske književnosti, u najlepšem smislu te reči. A ja ne pratim vlažnu skromnost, kao što znate. Da, ja sam bio sluga srpske književnosti i postigao sam to da sam se proslavio na Facebooku time što sam rekao da mora se čita Crnjanski. Tačka. Ali evo, kad sam svima ovo javio, setim se da sam ispunio obećanje i me jedno 4-5 godina nisam pogledao nikad više tu grupu i ništa, jer mi je bilo inače neprijatno i sad ušto da virim, pitajte ko hoćete. Onda mi mislim, ajde vi što niste položili 20. vek, sutra ćete doći da polažete, preko sutra ćete otići u neku novu školu, pa javim i njima. Onda mi bude još više sramota, pa sam te sa svima njima javio. Što da ne kažem i ovim ljudima oko kojih se neka mala rasprava vodila, pa onda javim i njima i evo vidite sad. Optimisti među vama, dve među njima, koji sam danas već video,
izrazile su očekivanje da ćemo morati da pređemo u salu heroja. Ja sam to bolje znao. Ali ste me prijatni znali, ja sam mislim bit će vas 30, u glavi 50. To što je ova sala puna, to je na čast tom fakultetu, ali ja ću to prihvatiti kao sićušni kompliment, ne s vaše strane, nego sa mojih zasluga, s vaše strane, kao veliki kompliment da vas interesuje nešto od Euroteka. O kojem inače ovde nismo govorili, to je nedostatak našeg programa koji prihvatam ovde pred vama. Nije moj, pošto taj program nije moj, ali prihvatam taj nedostatak i nije dopustivo dakle, da neke knjige koje se rade u srednjim školama nisu pokrivene našim programom. Ja ću najljubaznije zamoliti moje divne mlade kolege koji su sada u prilici, koji će to misliti u budućnosti, da razmotre to pitanje i da li se zbilja sve knjige koje su optice za lektiru u ovom glavnom obrtniku moraju pronaći u horizontu našeg rada. Mi nikad ne pokrijemo sve, i to svi vrlo dobro znate, ali niko možda ne zna da njima kaže. Nešto se predavate sve živo, niti se srpska knjižnost 20. veka se stoji od toga da vi naučite šta je neko od nas predavao. Ili da ponovite ono što ste čuli na fakultetu. Ne da je Bože da je tako i ne da Bože ikada tako bude, kao što znam da neće biti. Nego uvijek jedan delić, jedan problem, jedan aspekt, neki delovi. A vi onda studirate, ne ponavljate, nego studirate. To je velika razlika. Zato ste studenti. Ili bili studenti. I evo nas, danas, ovde gde ste vi nadmašili moje očekivanja, odbacili odnosu na očekivanja optimista i heroja, koji ne znaju da se to događalo samo u vreme studentskih protesta. Tad smo držali predavanja pred punom salom heroja i ja ne želim da time na vas bacim politički teret takvih situacija i ovo nije tako skup. Ovo je strogo stručni skup gde na mome času ja govorim onome što je moj predmet. A pošto su sva predavanja na Filološkom fakultetu javna i otvorena za sve koji god hoće, za prolaznike fakulteta i studentskog parka, vi ste ovde dobrodošli uvek, na svakom času, svih nas koji predajemo 20. vek, a ovo nije nikakav protestni miting ili skup, nego akademsko predavanje o jednom romanu, za koji roman sam veoma zainteresovan, koji je roman po mom mišljenju značajan, i koji roman sada u neki način došao u fokus neke vrste pažnje. Ja ne znam koliko vremena imate i koliko ste strpljivi. U trenutku kad vam budem dosađivao, počnete kolutati očima ili da se prenemažete, ja ću to videti i izvući u gore se zaključiti s toga. U trenutku kad mislite da je bilo dosta, slobodno izađete. Sloboda vlada svuda i ovo se radi zbog slobode. Ta sloboda podrazumeva i obaveznost profesora da poštuju slobodu. I vaše stanovište. Vi ste ovde plus minus sve istomišljenici. Sumnjam da vas ima možda dvoje, troje koji su možda s one druge strane, a ako ima, dobro su došli. I volio bih da ih ima 50, da mi zvižde, da me gađaju trulim kupusom i ukvarenim jajima, ništa to ne bi smetalo i mogao bih vam nešto drugo da pokažem od kakve sam tvari i pobavim i zašto sam opstao 40 godina na ovoj katedri. Što god bilo ko učinio, to ne utiče na srpsku književnost. Tačno. Ljudski, ljudski, ja imam osjećanje iste kao i vi. I bio bih srećan da sam najvišći na svetu i da sam mogao da budem Aristotel, već bih bio. Ali profesionalno, posvećeno, ozbiljno, profesorski, kako ja zamišljam profesore, profesori služe književnosti, a ne obrnuto. Onog časa kad književnost služi profesorima, profesori su samo dodatak javnom neredu, haos, tačak. U tom, takvom smislu reći, i da su došli oni koji bi da me uhapse zbog ovoga ili zbog nečeg drugog, ja bih bio srećan, ali ne zato što sam bezazlen i divan kao Dorotea ili knez Miška. Nego zato što je to jedno saznajno stanovište koje univerzitet treba da podržava i u kojem saznajnom stanovištu univerzitet želi da se čuju različita mišljenja i različiti glas. Ali mišljenja, ne lupetanja, ne gluposti, ne slogani, ne prostačke političke potrebe, od čega je u ovom slučaju sve počelo, nego mišljenja, ljudi koji su se posvetili predmetu kome nešto hoćete da kažu. Ne možemo svi biti profesionalci. Ja ne očekujem da u redovima bilo kog sindikata, poremeni policije, sede sa takvi veleumi književnosti i takvi stručnjaci koji će moći da to argumentuju iz perspektive celokupne istorije čovečanstva, ovo od prvih programa knjiga, mislim, do današnjih dana. Tako.
Oni će misliti te kako misle, ali i misliti i položiti račune za svoje mišljenje. Dati razloge zašto misle, tako kako misle da misle, onoliko koliko su u stanju da misle. I biti spremni da nešto nauče, jer mene nije stid da kažem da kad bi trebalo da me, daj Bože, razbijam građanske pobune ili hapsim čoveka na ulici, da ja ne znam kako bih to radio, prvo ne bih ni hteo, a u drugo ne bih ni znao. Pa ne vidim kako se čovjek probudi jednog jutra i jednako postane stručnik za DDT-a i ne pada mu na pamet da dođe sredom u tri, petkom u petu u mom slučaju i u terminima mojih dragih mladih kolega i da čuje nešto o književnosti 20. veka i zašto. Da im objasnimo koliko možemo, ne moramo se složiti ni posle toga. Ali nema sumnje da će horizont njihovog znanja biti malo proširen i da se neće desiti da neka bedna partija za koju nisam ni čuo do tada. I mislim da je bedna, tačka. Ne iz političkih razloga, nego zbog načina na koji ulazi u javni diskurs. Politički razlozi, to nije moja tema danas, niti je tema na univerzitetu, ali način kako ulaze u polje javnog diskursa je apsolutni primjer ljudske nedostojnosti. I to možete slobodno reći, to je dvojica mladih ljudi koji sam umao da vidim na sajtu i nisam upamtio njihova imena, njih mi pada na pamet. Možda su politički geniji, možda će promeniti sudbinu Srbije, možda će doneti novu političku misao koju najveći filozofi kraja 20. veka su iščekivali i nisu je pronašli. Ali u ovoj stvari, da svoje političko delovanje počini time što će privući pažnju od mojeg bivšeg studenta koji me zove i kaže profesora, hoće nešto, kaže što Doroteju. Što Doroteju, mislim, nije godišnjica, se vrtim po glavi. 97. su me zvali za 20 godina Doroteja, napišem pogovor za jedno novo izdanje, koga na moje divno zadovoljstvo ima samo u Narodnoj biblioteci Srbije, sam mislim. S jedne strane mi je žao, pošto niko ne može da ode u biblioteku i da uzme to izdanje. S druge strane mi je milo, jer to znači da 77. od 97. su sve biblioteke bile pune Doroteja, pa to izdanje koje je bilo jubilarno nisu dodatno uručivali. I vidim, nije godišnjica, nije ništa, mislim, što Doroteja? Pa kaže, niste videli? Nisam video. Kad bi ja video? Ja vidim sa svih tih vaših mrežnih događanja, samo ako mi neko to ponovo pokaže ili pošalje. Pošalje mi klip ili link ili nešto, onda pogledam, ali mi ne javiš, šta ću ja da gledam tamo? Kao da se tamo nešto može naći. Da, gledam Adorna, Gadamera, Derridu, Ressiera, Bernarda Stiglera. Eto, to gledam sam. Gledam i uživam i mislim se, Bože, Gospode, što mi to ne dade meni ovako nevernom i apsolutno neokrenutom ciklenim vapajima, a što mi to ne dade kad sam imao 20 godina i kad sam to upijao? A možete danas na toj budalaštini od telefona da gledate najznačajnije mislice druge polovine 20. veka snimljene uživo, kako govore. A to je fantastično. Apsolutno fantastično. Da, ja eto to gledam i smijeli biste mi. Vozim kola i slušam što oni pričaju, srđem po parku i opet slušam što oni pričaju, mene to uzbuđuje, meni trepta i njihovog glasa nešto znači. Ali ja sam dinosaurus i to sam mislio kad sam bio kao Mina i Branko i pre njih. A vidi, još jedna generacija, možda će najmlađi, najstariji, poslednji dinosaurus ipak biti posle mene. Tu sam lažno nadugajio da će zajedno samo razumjeti čovječanstvo koje je tako gledalo na književnost. Ono nadu, sedam pari navodnika staviti. I pokaže mi čovjek, pošli mi link i pročitam Stranka istina. U mom Novom Sadu. I moj otac je Bačvanin, moji su dedovi Bačvani poslednjih 450-500 godina. U mom Novom Sadu neka Stranka, u Novom Sadu gde je 40.000 ljudi, studenata i drugih građana potpisalo da odbrani Desetko Maksimović kad su moji bivši studenti brljavili i grešili. Zašto bih se mogao i vama izviniti? Neki sam ja ostavio, neki sam ja čak i preporučio. Pogrešili su, tačka. Neki više sa mnom zbog toga i ne razgovaraju. Neće već da oni mene učiti šta je Raša Ljubav. To se mene učilo u prethodnih 30 godina. Tako da nemojte mi o Raši Ljubav, to je tek zadatak pred svima nama da se vidi šta je karantin i koji je njegov značaj. Izbacivati veliki pis iz programa, naročito još one koje taj nešto ljudi vole,
u tim školama, ili smanjivati razmeru, ili još krenuti, to je bilo trapavo urađeno, nije u svakom pogledu bilo onako kako je predstavljeno, ali tako bio. To u Novom Sadu, gde 40.000 ljudi brani Desanku Maksimoviću jednu vrstu programa, ideje, preterujući u tome u nekim stvarima, javlja se ova stranka da kaže da je neki monah nešto gledao, pa mu se dogodilo nešto što se dešava svim muškarcima ovog sveta i što i vi, uvažene moje dame, ljubazno molim da ne budem pogrešno shvaćen u akademskom smislu reči, kažem, svi poznajem. I sad je Srbija 21. veka stala fascinirana pred tim što postoji erotički impuls i što muškarci reaguju tako, super, u 22. veku niko više tako neće reagovati i onda ćemo svi biti mirni. Ali za nas koji smo mislili da smo emancipovani ljudi 20. veka, a za vas koji ste 21. veku, o čemu ovi ljudi pričaju? Oni brane javni moral! I naravno, ne lezi vraže da kažem to ponovo, šta će se drugo desiti, nego da se javi nekakav sindikat, to da bi nervirao mene propalo glavično. Sindikat koji ne dolazi sa idejima emancipacije, borbe, napretka, oslobođenja ljudi, nego se javlja dotični TZV sindikat kao neka kontraparalela, groteskni oksimoron za neki drugi sindikat koji se mogao javiti i terati sprdnje od svega toga i pevati nešto, javlja svoj sindikat u liku njihovih saopštenja posle svih gluposti koje su već bili saopštili, da ono postoji pitanje i to kako? Na najnedostojniji mogući način uz pomoć neke bedine bede. Ja ne znam da li moram zbog ovoga da odgovaram, ali evo, to ću da kažem pred vama i rado ću da odgovaram. Advokat koji je to napisao je bednik i zaslužuje da izgubi pravo delovanja u advokatskom baru, kako se zove, nije kancelarija, nego komora. Zašto? Zato što je jedan prostački trik ide po Srbiji i otima novac od sitnih institucija. Setila se neka nedostojnost advokatskog kova, kao u onom vicu, stoje dva čoveka i advokat. Kao u tom vicu setilo se tako nešto, što nije advokat, što nije pravnik, što nije ništa. Lopovčić. Da pita sve moguće institucije, koliko imate stolica, to je pitanje koje je dobila Matica Srpska. Zamislite to pitanje. Koliko imate stolica? I sad očekujete da upravnik Matice Srpske izađe da prebroji stolicu i da toj bedine, bede, bede, odgovori koliko ima stolicu, jer inače mora platiti kaznu 50.000 dinara. Ili tako nešto. U tom obliku je postavljeno to pitanje. Tako da se na jednu nedostojnost nakače na druga niskost. I vi nemate regularan put, iako je, čuo sam, pravni fakultet dobio spor protiv jedne takve akcije, svakem čast, iskreno se nadam da će uzeti u zastupanje sve druge i da će ovoga kretena... Sad sam pretirao. Evo, povlačim reći, izvinjam se. Ovu osobu pravnog obrazovanja, koja me je podsjetila na lik koji se malo primenovao, poučiti tome šta znači pravo, a da pravo nije prostačka procedura u kojoj se zloupotrebljava pravni sistem, nego način da se zaštiti neka vrsta pravičnosti, o čemu su Ricoeur, Schmitt i moj Derrida napisali onakve studije u drugoj polovini 20. veka. Možda će na pravnom fakultetu organizovati jedan novi kurs filozofije prava u kojem bi u jednom malom delu sa svojim skromnim znanjima mogao i da učestvuje. Eto, u kom obliku to dolazi do nas? I u kom trenutku se mi srećemo? Što sam se sad ja uznemirio? Nisam se ja uznemirio, ne brinite se ništa. Što sam se ražestio, ja ako govorim, tako govorim o književnosti, ovdje sam možda malo dodao argon i možda malo temu stavio, ali oni koji su me od vas slušali, slušali su me prije 40 godina, kako kao sa neke predikaonice, namjerno sam uz ovom katedru, ako znate da ja uglavnom sedim na ovoj katedri, a sad sam ovako uzeo da budem još više starinski profesor. Da ja ovako govorim o književnosti i ovako se derem na svet ovdje, u ovom malom hramu. A tamo, sve što je srce snivalo mlade. I zato sam obavestio ljude i hvala vam što ste došli. Iskreno se nadam da ćemo u vremenu koje stoji pred nama suzbiti ovu vrstu pošasti, zato što je sad nasrnuto na jednu toliko nežnu knjigu, koja je još uvek nedovoljno pročitana u srpskoj knjižnoj knjizi.
nasrnuo se na jednu knjigu koja uopšte nije nedvosmisleno jasna. Naprotiv, jer da je nedvosmisleno jasna u toj stvari o kojoj se ovde raspravlja, to bi mogla biti i neka vrsta primenjene književnosti. Za ili protiv monaha, za ili protiv ljubavi, za ili protiv Srbije 13. veka. Ali nije jasno, nije zdaleko, što ću pokušati da vam danas pokažem, jer je to književnost. Ne to, onako kako je to fantazirao Bart. Da, književnost postavlja pitanje, a mi svi sami treba nađemo neke sve odgovore. Nije znao Bart u tom trenutku šta bolje da kaže, zato što je to bio takav trenutak u istoriji kritike, gde je trebalo dati pravo čitavcu, a tu je Bart pogrešio, to nije tačno. Zašto nije tačno? Ali postavljate mi pitanje, ja bih ovo isto po svima strana postavljati pitanje, kako ste? I sad svi vi odgovorite kao god stignete i kažete, evo primjer književnosti, a to je nonsens. Ne, nego nas književnost izlaže tome da moramo sebi da odgovorimo ko smo. To nije isto. Nego da odgovorimo sebi ko smo, šta smo, zašto smo tu gde jesmo. Šta je život? Šta je istorija? Šta je opstanak? I čineći to, ne čini to kako to želi ili ne može da učini teologija, pokušava i ne uspeva filozofija, dopušta samoj sebi da poučava ili ne poučava istorija, šapuće o ljudskoj strukturi psihologija, tvrdi nešto društvo kao sociologija, nego to čini tako da svakome od tih ljudi ponosom u apsolutnoj pojedinosti njegovog bitka odgovara da je to najvažnije pitanje svih naših života. Ne za koga si glasao. To, ko si čovječ? I šta je sve? I dok postavi to pitanje i izložite, ne puštate da misliš što god hoćeš, nego te izlaže drami, egzistencijalnoj drami odgovaranja na to pitanje. Književnost te vodi ka tome da vidiš više nego što bi video. Da vidiš svoju stranu svojih granica. Da izađeš iz strogosti, ušančenosti svoga hipertrofiranog ega ili obrane napuštenja tog ega. Da nisam jutro s jednoj demonstrantkinji rekao da Berđajev kaže da su samo vera i ljubav ono što nam pruža priliku da izađemo dakle, iz ove tamnice svoga ega i da nisam napisao da je ja tragedija u jednoj svojoj knjizi, sad bih vam ja objasnio šta to znači. Transcendencija koja se ostvaruje. Sve ono što čovjek u transcendentalnom sebi priviđa i smišlja, to je transcendencija koja se ostvaruje i estetski doživljaj trenutak čovjekovog samospasenja u simboličkom prostoru jezika, umetničkog dočaravanja. Dakle, nasrnuo se na jednu od najblažih i najnežnijih knjiga. Ja neću da vam prećutim, što bi prećutim? Da ima studenta koji mi povremeno, dobri studenta koji se načitaju književnosti 20. veka, dođu s umorom očima, to ja cenim veoma, pa kad mislite da budete umorni ako ne sad? I gde mislite da se umorite ako ne tu? I pred kim hoćete da budete umorni ako ne predavno, ako mi dopuštate ovu završnu skromnost? Ali onako sa tim umornim očima, poneko od njih, onako poneko uce što ima one duboke podlačnike, oklebesile su im se lišca, i onda kažu sve, sve i trud i napor, a meni je milo što mislim nešto se sa vama dogodilo dok ste to učinili. Ne da mene zadovoljite na ispitu, to je jedno najlepših ispita istorije čovečanstva, samo što to vi ne vidite. Zato što vas ništa i ne pitam, nego moraš da staneš pred sebe, zato je drama velika na tom ispitu. A inače jedva ništa i pita. Dakle, ne da zadovoljiš mene i potrebe jednog polaganja ispita, nego da zadovoljiš sebe. Na kraju studija jedan put dođeš do samoga sebe, vidiš da si nešto dobro uradio sa sobom i da si sve prošao. I kad tako sa tim listima oni mi kažu sve sve, ali profesore, toliko tuge, toliko strašno, toliko teško u književnosti 20. veka, da dok pročitaš sve to, duša ti se struma. I onda vidim, doći ćeš na doktorske studije da te naučim onaj drugi deo koji još nisi vidio sa te strane. Jer ti sad još uvijek vidiš predmetnosti, njihov estetski otisak u horizontima metafizičkih projekcija, još ne vidiš punu transcendenciju
to jest snagu 20-vekovnog razumevanja pojma katarze, u kom 20. veku je tragedija postala nemoguća, recite. Postala je nemoguća zbog toga što, dakle, snaga božanskog proviđenja ne može više da se predruši u njegovoj nepokolebljivosti, što tragička krivica ne može da se zasnoji u motivacijalnim postupcima, i otuda to što jeste tragizam antičke književnosti postaje polje koju književnost 20. veka mora na drugi, potpuno drugačiji način dosta. Jedan dubok problem, jedan od osnovnih uzroka za to što vidimo modernizam kao jednu vrstu tragički paradigmu u poetici srpske književnosti. Kad pređem previše u neku vrstu profesionalizma, vratit ću se u ovaj diskurs koji bi trebalo da bude koliko toliko prijemčivi, ali ne mogu da ne pređem tu granicu na neke mesta. To je pitanje na koje treba da odgovorim. To je smisao tragičke umetnosti i to je način na koje se onda razumeo od Evripida, od Nietzschea, a onda u 20. veku sa ovom problematikom koju treba odgovorim. Dakle, da li je Dorotej tragedija? I čega tragedija? Da je Dorotej završio na strašan način, pa to zna svako od vas koji makar letimice pročitao knjigu. Dorotej je završio tako što je kopljen proboden trenutak bliskosti između dvoje mladih ljudi. Kao da je tragizam nebeske sile za hibris toga da se bude čovek morao da ih probode kopljen, što bi bio dovoljan razlog za sve slabo čitajuće i nepreterano misleće ljude da kažu, pa ova knjiga je moralistički trijumf. Oni su ili na pragu da zgreše, ako nisu zgrešili, što se do kraja ne zna sasvim izvesno, i u tome času su pravedno kažnjeni za greh koji su počinili, koji u knjizi taj vrstu pravedničke motivacije, takav trenutak kazne za zgrešenje, to je iz jedne u druge epizode. Kada se monah obesi, dođe pošasti potop. Dođe opsad, dođe stradanje, dođe ginjenje, dođe užas, razmonašenje. Eto. Dakle, kad bi i opšte hteli, makar tručicom svojih nepretrano razvijenih mozgova da misle, oni bi onda morali da dođu na kolenima uz ove stepenice i da traže izvinjenje od Doroteje i njegove knjige, zato što je ta knjiga moralni gigant. I izlaže se time opasnost. Jer da je samo to, pa ja prvi to ne bi čitao. Zašto? Pa šta hoćete? Moralne pouke. Pa evo da vam kažem, budite dobri. I izađite sad napolje, pošto sam rekao sve što se u moralnim poukama može reći. Pa nemojte me zavljati. Pa šta mislite, 2500 do 5000 godina književno se upire da pronađe simboličku moć, da dopre do ljudi i traje neprekinuto sve te hiljade godina. Da bi vam rekla budite dobri, pa to se podrazumeva ako hoćete budete ljudi. Jer ako niste dobri, niste sasvim ljudi. I ženost hoće mnogo, mnogo više od toga. Uzgred bude rečeno da vam pomogne da budete ljudi. I da na vrhuncu svoje ljudskosti vidite tu lepu antičku sliku gde lepota, istina i dobrota plešu zajedno kako ga ti u apsolutnom trenutku spajanja. Divna misla. Divna misla. Sa tom mišlju smo se porodili u Evropi. I bez te misli. Evo vam 21. vek, uživajte u njemu i njegovim raspadanjima. Ako ostane bez te i takve misli, te tradicije, nemamo čemu da pričamo, bit će neka veštačka inteligencija, bit će neke životinje u ljudskom obličju, bit će nešto što ne liči, nije nešto, bit će Armagedon, valjda. Bez toga nema ništa. I lepota koja bi bila glicanje rečima. Pa sve u to slučaju. Lepota koja bi bila način da se prekorači vreme, ispunjeno dosadom, čamotinjom. Čemu to znači? Ženost je ili više od toga, ili sam ja, svoj skromni, maleni život od svoje 16.
2017. godine potreći u uludo i to je najmanja šteta na ovom svetu, jer ja ću potpuno spokojno i mirno da odem, da ću da se raspušim za velikim pisom. A znate da sam potresen zbog Goranove smrti i depušten. Kad se je pojavio dotični Dorote u izdanju udruženih izdavača Rad Narodne knjige BIPS sa neobičnim spiskom imena urednika na njemu, sad sam posle 25 godina uzeo prvo izdanje Doroteja ponovo da se zabavim o svemu tome. Ne možete da verujete, mogu bi celo predavanje da vam održim o tome kako su se u toj redakciji Rada Narodne knjige BIPS-a našli Nikola Bertolino, Boško Bogetić, Milan Komnenić, Sveta Kotevska, Božidar Miledragović i ko će od njih završiti u Nolitu, a ko u prosveti narednih godina. Vratilo mi se celo jedno doba, celo jedno vreme. Bio je veliki konkurs. I onda su ga raspisali da izađu na kraj sa prosvetom i Nolitom. Niste mogli da dođete u kvalitetnom rukopisu. Tada još Srbi nisu bili toliko blesavi da kogod ume nešto da piše, mora napiše bar roman ili dve zbirke pesme. I niste mogli da dođete do kvalitetnog rukopisa, ovo su bile manje izdavačke kuće, vrlo značajne, važno. Ali manje izdavačke kuće imali su urednici problema, jer svima je bila stvar prestiža, dobiješ u posveti ili Nolitu, pa ako tu uspeš, onda gledaš šta ćeš i gde ćeš drugo. I raspisali su veliki konkurs gde je bila ideja da oni družu snage da daju veliku nagradu, da bi privukli ljude i šta se desi. Čudo Božje, tako da mesecima nisu mogli da se probiju kroz rukopis. Ja nisam imao sa žive sredine, me tražim po novinama, a ne govorim studentima čega se mutno sećam, osim u kabinetu kad je to časko. A na predavanjem, jer kaže ono što jeste i provjeri što si rekao, ili čuti, ali da vam indiciram, da je velika rasprava bila vođena zato što se stiglo toliko rukopisa što su oni tad bili zaprepašteni, recimo 200, nas ima 200 romana svake godine, tad je to bilo čudo Božje. I onda je trebalo sve to pročitati i pogledati. I rezultat je, što je jedno razlog što sam zapisao i nekoliko rečenica na papiru, bio sledeći. Zamislite vi da su u tom objavljene ovakve knjige. Da, vama danas možda Ratko Damović koji hvala Bogu živi, zdrav i dobar i piše, ili Slavko Lebedinski koji nema više, su nama ne znači ništa, Slobodan Vojčić, da mi verujte da ni ja više ne znam što je čovjek. On je nestao iz tog kruga. Eto, sramota je, ali želim i to da vam kažem. Nisu profesori, CD-romovi, enciklopedije Britanike, ti ga pipneš, on sve zna. I ne treba to glumiti. Evo, ja ne znam šta je bilo sa tim čovjekom i šta se dogodilo, ali tad je to bio događaj prvog reda, kad se pojavila njegova knjiga proze, ne znam ni kako se zove. Zaborio sam. Mislio sam sve ti ću se kad pogledam ponovo ime. Ali se zato izašle ove knjige proze. Bulatović, Rat je bio bolje. Nemojte zaboraviti, dve godine pre toga Bulatović dobio Ninu nagradu. Koja mu je data da mu se vrati dug koji je trajao već 20 godina pre toga od Crvenog petka. Dobio je za Ljudi četiri prsta koje smo tad gledali svi ovako, pa ja sam bio klinic, sam 15 godina. Ali jesam pročito Ljudi četiri prsta te iste jeseni i sećam se šta me je moj divni, veliki profesor književnosti, Petar Pijanović, pitao i kako sam ja to tad ocenjivao. Sve bih mogao to da vam ponovim, da ima dovoljno vremena, a ja uvijek imam volje da pričam o tim uspomenama, zato što u njima vidite šta je nekad bio profesor u školi. Au, kako bih ja volao da je, bar nekim od vas predavao Petar Pijanović. To je bio događaj. To je takav. Evo ga, živ, zdrav, hvala Bogu, ima 76 godina, sad smo on i ja, pa te ne vršnjaci, drugari. Šta, moji 64, njegovi 76, to, stvar utisak. Ali tad je on imao 27. Ko od vas nema 27? To nekako. I uđe ovako, kroz ovako jedna vrata, sa svojih 27 godina, nekim sekom koji imao pozadnje neko ovako, pregaču, svega se seća. Što ti nam pokaže prste? Što ti nam pokaže prste? Mi svi sednemo. Tajac u 10. beogradskoj gimnaziji
koja se nekoliko godina pre toga preselila sa Dedine, gde je danas Akademija kopnene vojske, nije više bilo dovoljno dece, stari profesori došli iz velike kamene zgrade sa internatom, kraljevske gimnazije predratne, došli na Novi Beograd, Texas koji je preko reke. Zbunjeni! I ne, mi čuli naravno da je u 10. gimnaziji sloboda, vlada i niko neće da ide u Bastilju u 9. niko neće da ide u Zemlju, mislim, da ne komentarišem. I jedna grupa ljudi od nas, 120, 80, 50, skoro 90 Vukovaca. Aj, Pera, kako je došao, ga nismo ni znali, prethodne dane samo podržao jedan mali pripremni čas, kako ušao, ne prikosnoveni autoritet. To niko od nas danas ne. Možeš da ja po nekako. Znaš ti se smeje, treba naučiti ironiju. Nije mi predavao Dragan Stojanović. Nije. E, i tako počinje priča. I ljudi šetaju prsta. Danas bih bolje mislio o toj ljudi. I sprema se već neko vreme da joj se ponovo vrata. Zato što ta svinja Jozefina, vi kako se sad tog imena sećamo, ovdje mu se, kako jurca autoputevima Evrope, šta se tu zbiva? To je bolje nego što smo mi tad bili spremni da pročitamo i da mislimo. I neko od vas je danas možda tu da pronađe nešto što bi više odgovaralo onome što ja volim u književnosti, nego što se obično nađe kod Bulatovića. To nije bez veze. To je imalo jednu snagu. Ako vam kažem, dakle, da Crvenog petla nije ni 200 ljudi htjela da kupi prethodnih 5 godina, kad je to objavio jedan moj prijatelj. Dobro, knjiga je čitana o programima gde je, pisci padaju, dobro, bio je on Milošević poslanik, dobro. Šta god hoćete, ogrešio sam samoga sebe u polemici sa Kišom, dobro, pisci, isto anđeo, pisci. A nema te patologije koju proučavaoci književnosti nisu našli kod pisaca. I kad su verovali da se našli jednoga koji nema baš jedan oblik patologije, ispostavilo se da on manijakalno zaključava sve što stiga. I profesori, da ne mislite da mislimo da su mi uzor, ma ne, normalni profesori. A normalni profesori su nenormalni. Absolutno. A oni profesori što deluju da su normalni, pa ti su profesori. Jer ko bi lud, inače se ovako nečim bavio da to nije izraz jedne dublje posvećenosti i nekog zanosa i neke štednje. Išli bi svi, kako kaže Boja Đelić, ili kao što kaže predsjednik francuski danas kod Lazar Brothers, pa zaradiš milion, pa kad si tako pametno što nisi bogat. Nemo se spremaš da budeš socijalni slučaj, kao što će mnogi od vas biti. Rat je bio bolji. Pa da ne čitaš više ovu persiflažu, perifrastičko proširenje heroja na magarcu, koji nije do kraja uspelo Bulatoviću, tako smo tad mislili, ali sad kad pročitaš rat je bio bolje. Znači nije bezazleno ni to. Pa onda 12 godova Josića Višića koji će 90. godine dobiti dobiti Ninovu nagradu, znači proći će još toliko 15 godina dok se to bude dovelo u red, i koji će 98. dobiti za nove godove Andrićevu nagradu, što Bulatović nije dobio posle baš nije 30 priča. 12 godova, jedna od tih 12 godova, ja i danas mogu da vam ponovim, ako ja nisam ljubitelj Josića Višića, to je jedini pisac s kojim nisam htio da govorim. Ali jedno su privatnosti, privatnosti se stoji tome što je bio tehnički urednik knjižne omladine Srbije, i kad je izašla moja knjižnica koju ćete uskoro videti, gde sam je stavljena? Kad je izašla druga knjižnica koju ćete uskoro vidjeti, ja sam naravno, pošto sam bio mlad, hiper, aktivan, bio u štampari i knjiga je odštampa. I čovjek mi ne da knjigu, pošto je on tehnički urednik, uzeo ceo paket. I ja moram ko magarac da idem za njim do redakcije knjižne reči, što nije mogu dolajiti. Ali do redakcije knjižne reči, da on u redakciji knjižne reči otpakuje taj paket i da mi on onda da primjerak, pri čemu nije dozvolio mi da se ispravi ovo E koje je ostalo krivo. Danas mi se to beskrajno dopada kao neki klinamen, kao pouka o Epikuru i slobodi. Ali tad sam mislio da bi mu glavu razbio zbog toga, jer sam ja također bio Redmičić i štampao sam u istoj toj štampari knjige i ja sam to mogao završiti za 2 minuta. Ne.
I onda sam rekao, ti si bre, nedostojan ljudskog razgovora, a on je tumeo da postigne i sa drugim ljudima koji bi bili strpljiviji od mene u svome životu i ostaje upamćen kao nađeg baba, prznica i što god hoćete, ali to je moj stav, to je privatno, to nikakve veze s tim nema, kako smo se razvijali u Srpskoj knjižnoj zadruzi i kako smo čitali knjige. To je privatno. 12 godova nisi knjiga za zapostavljanje i novi godovi, niti je Josip Višnjić pisac koga biste tek tako otkačili. Naprotiv, njegov rečnik, što nisam rekao da ne bi kontaminirao ovo zbog čega se rekao, nigde ništa nisam napisao Josipu Višnjiću, ali sedi krivo, govori pravo, kako se kaže u nas dobro, ta njegova knjiga je u srcu postmodernog događaja. Samo što nisam siguran da je uspelo to. Ali u poetičkom smislu reči, danas kad se više niko ne sjeća da to napravi. A knjiga jednog zlice, gde je kod svakog pisa tražio i pronalazio najgluplje što je napisao. Da vidite kako je to. Demonstracija jednog apsolutnog cinizma da ih sve spusti, što je razum što to nisam teo da uzmem u obzir, a da se te malo manje spusti. Znači druga. Treća, smrt gospodina Boluža i Branimira Šepanovića, kome sam prvi put u životu govorio nešto pre toga o stidu. Koja se danas rehabilituje i pokazuje da nije kišao sve mu bio sa duplim gološem u pravu, pa to smo znali sve vreme, polemiju. Što ne znači da Branim kišao stvarima u kojima je pretirao. I prema prijateljstvu nekadašnjem, i prema analizi kojom analizom, što god uzme što je sve to možda pokaže da ne valja. Što još manje znači da odobravam u onoj meri u kojoj ova rehabilitacija treba da ide na uštrb i na račun Danila Kiša. Naprotiv, u onoj meri u kojoj to autentično čitanje Branimira Šćepanovića, značajno pisac iz druge polovine 20. veka, savršeno. U onoj meri u kojoj je skrivena ambicija da se time potkopa autoritet Kišove poetike i njegovo mesto u delu, to može bez mene, a i bez mene neće moći. A sa mnom tek neće moći nikada. I posljednja od tih pet koje se ističu apsolutno je jedna od knjiga mog života, kako upokojiti vampira. A možete da se zamislite kako je izgledala mladost Aleksandra Erpova kad se dočekao kako upokojiti vampira i kad je odjednom shvatio da pred njim stoji jedna knjiga koja kao roman vodi dijalog sa cilinom zapadnoevropske misli. Pa on negde nevešta, što tada nisam znao, pa ja gledac, još nisam bio ni prologat. Ponegde nevešto, danas to hoću da kažem, iz najdublje ljubavi za ovog pisa. Jer ako je bio pisac u istoriji srpske književnosti koji se morao voleti, morao se voleti Bojkovića. To gospodstva, otmenosti, ironije, blagosti, the most lovable writer of Serbian literature, kojeg sam ja mogao poznavati u moje doba, je bio Borisa Bojkovića. Ne odoljeno. Vampir, ja sam išao ulicama Beograda kao mali junoša, ima sam takvih među vama, a kao mladi junoša sam išao ulicama i nudio, ko će se kladi sa mnom da će ta knjiga za 20 godina dobiti na balu nagradu? Ja bih izgubio toplu koju što vidite danas. Ali sam ponosio na tog klinca koji se toliko zanosio i toliko to voleo i želeo da vidim. I pogledajte kakve su to knjige. Između takvih knjiga, između jedne serije zbirki pesama, samo ću vam čitati imena tih pesnika. Brana Petrović, Gojko Đogo, Simon Simonović, Rajko Lukač, Adam Puslić, Stevan Tontić, Dušan Kostić, Ranko Jovović, Hrstivo Ilić, Milo Milišić. I neki Milivoje Glišić, Gašenje Olaš, i to sam tad čitao, danas više nema moj. Ubiti, nesvesno. Da je bilo više vremena, još bih to ponovo pogledao, sad sam ne znam. Pazite, znači, zašto je onda pominje Bogu da čutim, ja ne znam. To su urednički štosevi. I ništa da odbaskira. Izabereš jednu koga niko ne zna. Ako uspeš, ti si glavni rast. Ako ne uspeš, nikom ništa, po to će ljudi tako zaboraviti. Na to je urednička strategija, ja sam stari urednik. Svoje 22. godine sam profesionalni urednik, pa i danas sam ponovno. Znači, izabereš nešto, staviš krstići. I ako uspe, ti si šampion svemira, ako ne uspe, Bože moj. Tako su i ovi magupjeva su iskusni urednici, pravi lafovi uređivačkog života, ondašnji Jugoslavije. Su stavili po jedan tekst. I stavili su još jedan takav tekst. I ako ovde to nije do kraja uspjelo, sa ovim tekstom,
To ne da je uspelo. Nego je naredne godine to bila najčitanija knjiga u zemlji Srbiji. Znači, ko je ovo pronašao, a evo ne znam. Tad se to nije pričalo, oni su naravno se dogovorili među sobom i bilo pod embargom. Možda neko zna, možda ćemo danas saznati, ja ne znam ko od ovih urednika koji je čitao knjigu, ko je izvukao ovo iz one gomile rukopise i svega. Iz te gomile rukopise još u narednih godina izlazile razne neke druge knjige drugim mestom. To je posle bila druga vrsta rasprave. Nemojte zaboraviti, 77. 78. to je posle grobnice za Borisa Dojevića, plamti nebo srpske književnosti od polemike. Plamti. Sve je uzbuđeno. I u svom tom i takvom događaju Dorotej, najčitanija knjiga. Živela Srbija! Živela Srbija! Neki su ljudi čitali knjige, a ne možete da ih natirate. Nego su čitali knjige, tad je to bila najčitanija knjiga. Šta je danas najčitanija knjiga? Sram me bilo. Neću da kažem sram je bilo svih vas. Nego sram mene bilo što posle 40 godina predavanja srpske književnosti šta čitaju Srbi danas. Bljak! Fuj! Da Bog ne čitali nikad više. Ako ništa bolje od toga ne mogu da nađem. U većini. S druge strane, ovom 100 književnog Srbije. I to nešto govori o Srbiji. Postoji Srbija koja ima svetlo lice kako to Dositej tražio nje. Ne bi te sve knjižare opštele da nema ljudi koji čitaju uprko svim okolnostima, uprko svemu tome. Knjižare se množe, sve ih i više. Ja sam na tu Srbiju ponosan. Na ovo što bira ovaj bofu, ovu trivialnu trash literaturu, ovo trabuljanje uznemirenih muških, ženskih subjekata i subjektica koji ne znaju kako da odgovore na to, postoji život, kako to da oni to život, oni su najbolji i najvredniji. I zavisi sad, da li će doći Mr. Right ili već neko drugo ime i otkriti u njoj sve njene skrivene lepote i dražesti i pomoći će joj da ne ide autobusom. Zamisli ti to postignuće. Pa Richard Gere u belom Lincolnu sa otvorenim krovom i sa podignutim kišobranom dolazi novi spasilac srpskih književnosti i srpskih heroina. Ja moram vas kinuti. E, to je slika Srbije danas. Dobro, šta da radim? Meni je takva epoha dodeljena. Šta mogu? Da sam bio bolji, bilo bi bolje u taj epoha, nisam. Ali gledajte kakve su to knjige. Kakav je ambijent u kojem su se pojavile te knjige. 77. godine, 76. dobio tišma za upotrebu čoveka, 77. knjiga koju su svi zaboravili, lepa knjiga, Kalažijanska, Purča, Dom svjedanja, 78. Mirko Kovač, Vrata od utrobe, sve tri knjige kad povežete, dobijete jednu vrstu austrougarske niti. Interesantan trenutak u istoriji književnosti, neko ko se bavi književnom istorijom može se i time pozabaviti jednog dana. Jedan deo je bila stvar pogodbe, ali jedan deo govori o nekom neobičnom okretanju u kraju 70. godine. Početkom 70. godine znate koje su to bile knjige. Poput Peščanika, Romanovom domu, takvih remek dela. Hodoče se Arsenije njegovan, od 67. pa do 70. neke godine, kakva epoha. Iz godine u godinu remek dela srpskih književnosti. A ovde je jedan zanimljiv trenutak. Andrićevu nagradu koja je teto bila ustanovljena, oko koje je pukla tikva, kako se to kaže takođe lepo iz Srba, dobio je 77. godine Milisav Savić za Uvek naše varoši, Tišma 78. vidite momentu, Škola bezbožništva i opet Mirko Kovač 79. slike iz porodičnog albuma Meštrevića. Zanimljivo. Znači ima prostora za ozbiljno razmišljanje. Već sam pomenuo polemike koje se vode u tom trenutku i što se razvija. Od vremena čuda u suštini niko nije progovorio ovakvim vrstom diskursnih aspekata kako ih ima Dorotej i srpske književnosti. Znači, sredine 60. godine. Jer je pre toga ta vrsta, dakle, mito poetsko, tako su to nazvali, ja to ne volim da bude, pisanja koje je od kraja 50. godina trebalo da obezbedi neki novi prostor simboličkog uzdizanja književnosti. Jedan je bio izraziti visoki modernizam, to je moja književnost. I ovo je bilo jedna vrsta tako stalno pokušaja da se obnovi neka mitska predstava u svemu tome. I to se u suštini završilo sredinom 60. godina.
to se više puta volim na drugim mestima, izvod Radomira Konstantinovića i Borisa Bekića, u što zastaje, i od tog trenutka, dakle evo do kraja 70. godina, vi nećete među najznačajnijim knjigama toga vremena pronaći ni jednu koja u sebi uzima ovu vrstu diskursa i dijaloga. Ono što je bila tiha ironija u vremenu čuda, besprekorna ironija, nužnost na granici cinizma, to je postalo otvorena debata u Doroteji. Istoričari književnosti koji hoće da misle o književnim delima, a ne okolnostima kojima su oni pojavili, pre ili kasnije će ovakve vrste svojstva i kvaliteta početi da izdižu i da se njima rade. To je ambijent. Sam Doroteja je grdno kriv posle ovog spektakularnog uspeha. Ne zato što je napisao Doroteji, Romanu Aboliću, Despot i žrtva, Sabe grofa Vronskog, pobednici, Mrzovolja, Kneza Bizmarka, ove tri su celina, Gvozdeno doba, Hermelin, U senci crne smrti, čovječe, nema kraja. Nego zato što je posle Doroteja napisao Kišu, Vrevu, Poplavu, Tandara, Mandara, otišao u drugu stranu književnosti koja mu se nije posrećio. Tako smo to mislili. Nije mu se posrećila ni među nama, koji smo volili Kiša, i književnost koji su se prenutili na posmodernu stranu, a nije mu se posrećila nego ljubiteljima stvarnosne proze, kako bi to moglo da bude da više inklinira ili konvenira. Nisu ga prihvatili oni, nismo mi to mogli, meni je to bilo ko smrt, dosadno da vam kažem odmah. Posle sam ja naučio da su to romani isključen, pa da treba da znaš ko je kome šta, pa šta je ko kome rekao i gde je bilo. I sam Dobrilo Nedeljić, koga ja jedva poznajem. Ja sam ga dao tri puta u životu, u Trsteniku najviše, to je već bio stari, ne znam, tako, malo smo razgovarali, nemam što da vam kažem, bitno toga, a kad je 97. me pozvao da napišem pogovor, dakle, za to izdanje Doroteja, ja sam bio zabezeknut kod mene, onda se ispostavio da je moja studijica bila prva, i ovaj fini, stari čika, gospodin, inače, mi svi vam rekli za keralo, mrzovoljno, onako mušičavo, teško, u nekom stalnom ratu, svašta sam čuo sve u tome, uključujući neku sagu o vibriranom betonu i o zidanju kuće, ko zna šta je od toga tačno, glasine se šire, sad imam dodatnu volju da to ispitam i samo me je sila okolnosti sprečila da nisam zabasao pravo u Arijevu i pravo onu kuću da okupim te rilice ili nego još neko živ, da mi ispriča još nešto, da proverim ove glasine koje su stigle do mene, naročito tu za vibrirani beton jer taj je suvo. To je samo takav čovjek ono mogao da uradi, ako to uopšte tačno. A meni se dopada Veska, samo što nije napravio bunker kući, koji niko nije mogao hamerom, kako se zove, Hilton, da probuši. Fenomenalno. Tako da je njegova karijera zastala u tom trenutku. I nije se videlo odmah i dovoljno to što se sticajem okolnosti učinilo. Nijem ja sad vam saopštim koja mu uloga sam u tome, ma nikakva, među nama rečak. Ali jeste se mene knjiga domila i ja sam klinac na klinicima koji u tom trenutku tek punio 18 godina krenuo da nešto pišem u Doroteji. I evo, počitit ću vam belešnicu iz te moje skromne knjižnice. Metafizika ćutanja se zove ta moja studija u ovoj knjižnici i Pereška glas. Metafizika ćutanja, savremenik broj 7, jul 1981. Prva verzija središnjih odeljaka štampana je pod naslovom Dorotejevo ćutanje, književna kritika broj 5, septembar-oktobar 1980. Kako? Tako što je Radivoj Konstantinović vidio neki moj tekst koji se napisao Doroteju i zaključio da to sa ćutanjem njemu zanimljivo i ubedio me da ja sam to napravio, eto sam ja autor, u tom trenutku dve kakve takve studije. Sad je to meni naravno zabavno, kada sam ja bio klinac, pa to je za priču. Mnogo bih volao da sam danas takav kakav sam bio. Nažalost, nije tako. Ali tad sam goreo u planu, u ljubavi, u strasti, to što sam znao, to je tako skromno. A znao sam više nego studenti koji danas diplomiraju, nažalost. Jesam zbog dotičnog Petra Pijanovića u drugoj godini gimnazije pročitao sve što se moglo pročitati, što je bio njegov program za teoriju književnosti na magistarskim studijama. To što je on čitao za magistarske studije, to sam ja pročitao u drugoj godini gimnazije. I još sam poludeo ljubavi za Njegoša, pa sam pročitao sve što je napisano njega. Pa sam poludeo ljubavi za Nastasijevića, pa sam nosio Nastasijevića godinu dana unutrašnjim džepom mog kaputa i gde god, šta god, da ti još nešto kažem zašto i Bože me se kloni. Ono mog mučenog para koji je postao profesor matematike završi u Americi, njemu sam na velikom odmoru, pošto bilo da ostavno šutiram neku kantu koju su klinici šutirali u vrtke i futbol bio bez veze,
Osim 20 godina igra futbol sa Zoranom Živkovićem i Božom Popovićem. A inače sam dulio za futbol. Ali tad mi je to kakav futbol i ja onda njemu dođem, a on mene pita, pa dobro, šta se znači ova reč? I sad kad bi to mogao neko da mi snimi, šta sam ja njemu tam govorio? Bože me sa to. A znam da sam mu objašnjavao i sve mi bilo jasno. Danas mi ništa nije jasno. A tad mi sve bilo jasno i onda sam ja to njemu pokazivao gde je, šta je. I tako je stvar krenula u jednu vrstu ozbiljnosti jer nekim instinktom ljubavi za književnost, zašto bih danas branio, to su moj tekst, tu metafiziku ćutanja branio bih danas i evo sad ću da pokušam da branim pred vama, jednim delom. Drugim delom, dozvolit ću sebi pretpostavku da ste isto trebali u škole i ne možete da krenete tamo da im pričate ovo što sam sad ja počeo da vam govorim u teorijskom smislu reči, ta su deca da izvrši samoubistvo na prvom velikom obrugu. Ali ja ću zato da pokušam da dodam još jednu drugu stranu, pa oni koji se budu zabezeknuli, da sad ja pokušam tako da govorim, da znaju da sam vrlo svestan toga da želim da napravim jedan balans između duhovnog mog strogog posvećenosti, između hermeneusije, zbog koje vam pričam o sve, ne znači što ću da se ispoveda, boli gumo, da li vi nešto znate o meni ili ne. Nego hoću da shvatite sudar celine biće jednog čoveka sa izazovom koji predstavlja književnost. Dakle, ja sam ispovedan zato što imam ego manijačku potrebu da vam pričam o sebi, boli me ovo, zbilja šta mislite ono. A da bih volio da mislite lepo. Mislite što god hoćete. Nego vam pričam da shvatite da celinom svoga bitka, onako kakav sam postojao, da se sa tom celinom bitka suočavaš sa onim što izazove literature. Zato mi je sve ovo važno. I zato je sve to deo onog subjekta koji misli, iz kojeg to ne može da se veštački seče, ni scijentizmom, ni profesionalizmom, zato što taj subjekt u trenutku kad ne reflektuje o sebi, ovo je sad velika stvar koja je u posljednici na francuske škole, taj subjekt koji reflektuje sebe, on postaje, dakle, deo političke propagande. Između Altisera, Adorna i Horkheimera, ta stvar je nedvosmisleno jasno pokazana i u kritici prosvećenosti, iz koje je trebalo da u sledi knjiga koju ja nisam bio stranio napišem, kritika obrazovanosti, tu bi se vidjelo ovo čemu on sad ovdje priča. Taj ambijent koji treba rekonstruisati i vidjeti se sastoji iz toga što na početku 70. godina postoje već dve reči koje nismo čuli. Jedna je reč samoga Hrista u vremenu čuda. Druga je reč samoga Oca koji izlazi na scenu peščanika u obliku da govori, a da je zapravo problem njegovog odsustva sve vreme najvažnije od svega što tu postoje. Dakle, onaj koji je najprezentniji u peščaniku je onaj koji je nestao, koji je poništen, koji je odsutan. Tako su Pekić i Kiš, nije to slučajno što se ja time bavim, tako su Pekić i Kiš otvorili polje nepredstavljivosti nepredstavljivo na poseban način. Onaj način gde ono što književno delo treba da postigne nije ispričano, nego doznačeno. Velika razlika. Ne ono što sam ja vama rekao, nego ono što sam uspio da izazovem kod vas, s onu stranu, to je ono što hoću da vam kažem. A ne ono što govorim, nego ono što dođe do vas, a ne šta ste vi od toga razumeli, svi ste razumeli i da ste bolje razumeli nego što sam ja to rekao, što je bila iluzija hipertrofiranog subjekta oko koje su se na kraju sporili Habermas i Sloterdijk. To je velika tema, od Nietzschea do Heideggera, razumeti bolje tekst nego što on samoga sebe razume i autor čitaj tekst. To tekst sam ja dodao nam. Znači, predočite to, predočite ne predočio, pa to sam već citirao, to je čak i u knjizi napisano i za decu. Uzeo kao definiciju modernizma Lyota, istu rečenicu ponavlja na drugom mestu Rolanda. To, dakle, da, tog Oca ne možeš da uprizoriš i kad on govori, i kad čuješ njegov glas, i kad ga opisuješ iz svih mogućih uglova, tako što tekstualna praksa zahvata to mesto njegovog odsustva, sa svih strana u peščaniku. Pa to mu je Kiš podigao spomenik. I ja se divim onima koji su 72. znali i umeli da vole peščanik Danila Kiša. Danas da ga napišem. Pa to bi ovi magarci što se šetaju našem javnošću i što nešto oni objašnjavaju ti ženost, ništa ne razumiju. Skoro. Pre
prešli preko toga i rekli, ma ona je nešto, pa neću se upotrebiti reč previše, da si manje rekao bi ja to reč. Što, pa ima to, mrso, palo, tako, dodajte mi što fali. U tim izrazima je to, kao Danilo Kiš. To je ta neka enciklopedijska knjiža, to čita Jerko, ja, zaludno je. Sad su taj Pešanjik čitali svi. Zato što je to bilo saznanje jednog boljeg društva. Bojim se da je tako. I znalo je to da prepozna, da su se ove knjige koje sam ja danas citirao štampale od 5 do 10 hiljada primjeraka u toj tajkoj zemlji propala. A ja je ne branim od onog zbog čega je propala, jako je propala. Kako je bilo? Pešćanik. U vampiru. Gde se tu neko, ali tako ponekad krto, na granici, eto, to iritiralo Dragana Stojanovića preko svake granice strpljivosti. Jer on je mislio, ako to nije onako protkano kao kod mana, pa samo 4 nemačka profesora i on znaju šta je man u tom trenutku asocirao, nego tako to bude, pa ti onda pola života provedeš, vidim ti sine, gde je to, što stvarno vrhunski je. I to u svakom velikom knjižnom delu postoji. Ali ako nije tako, nego ako je plakatski i manifestno, u domenu cinizma, a ne ironije, i to je dijalog koji smo on ja vodili pa više od 10 godina, između ironije i cinizma, cinizam je, kardinalni cinizmi su moja vlast. I to je njega iritiralo kod Pekića, a i kod Kiša još više, na drugi način, i ima za to nekih svojih razloga. Dakle, i negde je to i plakatski dato, ali kakvo pokazivanje nemoći i nesposobnosti filozofije da dopre do svog pravog bića i onoga što hoće da pokaže. To što, kako pokojiti vampira, ne može da progovori, to je upravo ono što je pitanje razlike između pripovedanja i mišljenja. Ako je isto misliti biti, o čemu imam najbolj idućeg utorka da govorim povodom Branka Miljkovića u Nišu, ako je isto misliti biti, što je od Parmenida do Hegela u najmanju ruku, znači apsolutni aspekt svih aspekata i što je unutrašnji razlog istine, onda je pripovedati i misliti šta? Priča i misao, šta su one? I to Pekić pokazuje u onom mestu gde ne može priča da se ispriča, a da nije mišljena, i ne može misao da dopre, a da nije ispričana, iskazana. Pekić to naravno ne zna na ovaj način, ja sam profesionalac, da sam ja stariji od njega što je bio. Ali on je bio lumen. I on je to video svojim pripovedačkim darom. I to je treća velika knjiga u ovom kratkom nizu, ili četvrta, što doprinosi vremenu čuvanju. A da ne kažem za gazdarski rečnik, gde krajnje vreme da se Srbima objavi da nedostaje plava knjiga. I da u strukturi gazdarskog rečnika postoji omisija, odsustvo, lakuna, anakolut, strukturni anakolut koji govori sve što treba da bude rečeno ovom svetu, time što ga nema. Time što ga nema. I u tom takvom nizu, pa u koji niz da se stavite? Zamislite da je meni sudbina dodelila da negde, kao treći razredni vodonoša, da sam vezivo pertle njima, pa da tako kao čovjek iz Srbije koji je vezivo pertle Foucault, Derrida, Lacanu i ovim lafovima, da ja mogu da stanem u takav niz bilo čim. U takav niz je stao Dorote. Pa istorične književnosti budućih vremena, mislite o tome. Ja nisam imao ko da mi... Bravo. Ja nisam imao ko da mi o tome pričam, a vi ovde koji sedite skoro svi, ako ništa drugo, ništa bolje, imali ste makar mene. Sedite i mislite, borite se za tu književnost ako hoćete da opstane srpska kultura. Da li mora da opstane? Ne mora! Da li treba da opstane? Treba! Zašto? Zato što je imala razlog da postoji na ovom svetu. Evo vam jedan razlog. Dakle, da se sad napravi onaj sud pravde u Hagu, da me pozove, da kaže zašto Srbiji treba da postoje. Imam jedno 5 ovakvih velikih tema, milenijalističku imaginaciju. Ni u jednoj drugoj književnosti se ne misli u hiljadugodišnjim razmerama ovako kako se misli srpskih književnosti. Naprimjer. Ha! Eto, nešto smo doneli svetu. Evo i ovde nešto. Već vidim nekog tužioca. Naravno što je što bio neki propali Amerikanac, ja sam propali Amerikanac. Zvao sam se Alex Džrko. Vlada, možeš misliti. I sad dolazi taj uzvišeni polu propali Amerikanac i kaže mi, pa mislim, profesor Jerko, you know, come on,
I ona kaže, a ima toga valjda i u svetskoj književnosti. I ona kaže, stvarno. Pa naravno da ima, jer da nema, ovo bi bila trapa, budalaština, uzvik u vetar. Ali ima, kako ne bi bilo. Zato što prvo Kafka ne može da završi tekst. Ne može da završi tekst, to je mehanička granica neizrecivosti koja se upisala u biće teksta. Ne može da završi tekst u velikoj meri, ne u potpunosti, ali u velikoj meri pogađa i ovo je ludački projekt Gorana Petrovića. Ne može da završi tekst, s jedne strane zato što nikom u srpskoj književnosti niko nije završio što je napisao, a ko je napisao bolje da izvrši. A jednim delom zato što ima nešto što ne može da se napiše, nego mora tom vrstom napora iznutra. To sam ja kod Sartra našao genijalno rečeno. Ideje o književnosti su, kažu Sartre, mehurje od sapunice. Pff, jeste duvali nekaj mehurje? Pff, tako, to što ti napišeš, a onda on misli to. Ne, nego kad postanu tehnika dela, poetika, u dubljem smislu reči, onda su delotvorni. Kad nisu izrečeni, nego kad su doznačeni. Eto, sam se upotrebio te izreče. I naravno, od Kafke ne može da se napiše. Sad, ako me Mina ne bude ubila, što ću reći Joyce, ali on to zna savršeno, a nisam baš ni ja to tog alfabeta, kod Joyce-a, da kako? Kod Joyce-a zato što je između unutrašnje pozicije izricanja, koja dolazi do jezičke granice svakog opiska svesti, i ovoga što u Finoganom Dejmu ne može da dođe do granice smrti, pa to je u epohalnom smislu reči stavljeno u književnost 20. veka, toliko epohalno, da ni Virginia Woolf, ni Faulkner nisu mogli bez toga, a onda meni koji je uvijek bio najdraži Broh. To kako Vergilij umire i kako ne može to da se izrazi, ne samo što ponavlja, to su remek dela prve polovine 20. veka i svako od njih pokazuje na svoj način ovu vrstu granične situacije, zato što je na drugoj strani onoj kafkijanskoj bi stao Beck. Koji kad kaže, mola, malo ono umire, neimenljivo ili neizrecivo, što bi se također moglo da prevesti, dakle, Beck pravi trilogiju kojom celinu najvećih problema modernističkih književnosti postavlja. U takvom nizu, nisam ja rekao da smo mi nadišli sve to, ajte molim, u čemu smo mi što nadišli, a kad nadižemo sebe, budemo divni. Ne, ali u takvom nizu, evo srpskih pisaca, koji u nekom zlatnom trenutku razvoja srpske kulture progovaraju u meritumu biti. Jer mislite da ja očekujem da sindikat policajaca ovo zna i da Stranka pravde zna? Pa, ovo ne zna plus minus niko. Ali se može znati dispozitiv, potencijal od Aristotela do Hegela. Taj dispozitiv, potencijal, mogućnost znanja, to iznutra nas natapa najljepšim blagom ovoga sveta. Da li ja mislim da vi sad treba da odete u škole i da im svima to objasnite? Mislim, na nivou jedne rečenice, na nivou udice, na nivou udice, ne znaš gde će se ono upisati, ne znaš ko ti sedi u publici. Mogu ti je u učionici sedeti crnjanski ili andrić. Otko znaš da ne sedi? Na nivou jedne rečenice, jednog znaka, jednog poziva na tumačenje, jednog signala, nešto kažeš da postoji velika tajna Dorotejevog ćutanja. I zašto jedino on ne uzima reč? I zbog čega i što se tu zbiva? Napraviš veliku stvar, zainteresuješ li. E sad, da ne mislite možda ću ja sad vam držim predavanje iz metodike. Pa da mi na pamet, pedagoški, psihologija, andragogija, pa da mi na pamet. Ali ljudske su duše otvorene za nas, ako smo spremni i sposobni da do njih putujemo. Uputite se, mogla bi vas deca jako iznenaditi. Pa to su najbolji ljudi na planeti Zemlji. Jesu, mladi pagani, kako kaže Vladete Jerojte, su tačno. Jesu, znaju da budu jezivi. Da, ako pukne konas na čarapi, ako imaju. Ma mislim, znaju da budu, mislim, samo takvi, pa ljudi. To su ljudi, samo mladi. Ali boljih ljudskih duša nego što su ti, mladi stvorovi, to nećete naći. Ja sam se vampirski, da ne kažem, hantološki spektar Derrida. Ti me hrani ovih 40 godina i hvala vam svima. Hvala.
Davam svima 40 godina da sam isisavao energiju iz vas, tragao za sobom, dolazio kod danas da sam došao neraspoložen, sa glavoboljom, pitio si se šta si to sve tebio? Šta si? Dok nisam ušao! I onda se gledali svojim očima pred vama kako se budim i kako mi postaje važno. Zato što to mi moramo da proizvedemo za sebe, to vas neće zateći svet u koji stupamo. Dakle, važno, meni je važno šta piše kod Beketa. Tako krnjavo i nedovoljno kako ja to znam. Čak sam onda zbog toga napisao ceo segment u svojoj knjizi. No, da se vidi šta to, to fail better, pa to je jedna od pet najvećih misli 20. veka. I istovremeno možete to da mi uklešate na spomenik u ovom danu. Fail again! Try again! Fail better! Savršen! To je vrhunac srpske književnosti u jednom trenutku jedne epohe. Da. I onda... Onda veliko prizemljenje. Kako kaže? Kada otvoriš knjigu, negde u nekoj školi, šta prvo možeš ljudima da pokažeš? Stil jednog pisca. To je ono drndanje naše dece na naučne stilske figure. Kao da je to stil jednog pisca. A da, to je ta čarobna pedagogija i odsutna knjiga o dijalektici obrazovanja i kritici dijalektike tog obrazovanja. Ali eto, vežbaš stilske figure, ok. Ima u tome neke vrste mehaničke gluposti, naravno, ali nešto učiš. Ako se potrudiš, može ti to bude životnost. I onda da bereš neki deo iz Dorotejevog teksta. Ja, recimo, biram jedan opis prirode koji je apsolutno lep i biram opis sastavljene komada mrtvih tela. Utvrđen koji je apsolutno grozan. Oba su umetnički apsolutno savršeni. Čak. U ironiji, kad se posvađaju ova dvojca što su zasukali ruke, ukrvavili se, sastavljaju tela da bi Jelena videla da jedna od petorice konjenika koji su otišli da pronađu Doroteja nije Dorotej. Dakle, da bi videli da su to tuđa tela. Kad se njih dvojca sporečkaju da li ova noga dolazi na ovo truplo ili na ovo truplo, to je vrhunac književnog oblikovanja. I lako bih mogao u tom istog trenutka da prepoznam Gorana Petrovića. Neverovatno, to mi nikad ranije nije palo na pamet, pa sad kad čitam posle milijon godina ponovo. To kako ih tu opisuje, samo što Goran nikada nije to što bi zvali grusan. Tu odvratnost, odurnost, to nije Goran repertoar. To pravi razliku između ljudi. Ali to, tako kako opisuje taj detalj, to stvar, to je s one strane, apsolutno s one strane isti takav tekst, koji tekst sa kraja 13. veka dele Dorotej i opsade crkve Svetog Spasa. Šta ćemo sad? Slika jedne epohe je izašla pred nas između ove dve knjige i taj stil koji pokažete, koji je, dakle, veština umeće pisanja, gde ne znam da li sam našao neku vrstu male inkonzistentnosti oko godine, nekog taj, jedno tri rečenice sam zastao još jedan put. Ali perfektno napisano. Sa tom vrstom stilizacije koja nije golicanje rečima koje ne znate, a u kojoj svet srednjeg veka izlazi pred vas. Svet srednjeg veka kao feudalno društvo, kao uređenost društva, sa njegovim željama, oblici pisanja, opis toga kakav je pisar, Dimitri. Prelepo. Duša srednjeg veka kao da pulsira u svojoj živosti pred vama, a svi ovi elementi nisu baš trablezijanski, narodna kultura onoga vremena, ali su bolji, evo stojim pred vama, bolji nego Ime ružne. Dorotej je knjiga koja je bolje napisana nego Ime ružne. Svet srednjeg veka koji je i tamo prikazan, setite se onog džubreta što se saliva u Imanu ruže, setite se ovdje, ovdje je napisan bolje. Veći pisac, Dobrilo Mrmelić, nego Umberto Eco,
u ovoj stvari koje se ne govorimo. Umberto Eco, vrhunski stručnik za srednjovekovnu estetiku. Dobro, Nenadić. Čovjek koji volio to je čitao, napisao priručnik o uzgajanju malina sa špetorica. Sad sam to gledao, ima na internetu. Se pisio, Bože, kako divan. Ali istraživao, pa da li je Pronijer, da li je Merops, da li je ovaj, da li je onaj, kako se zove. Neobične stvari, divan materijal za onu vrstu ukrštenog međupredmetne kompetencije, da se istorijski svet srednjeg veka, jedan horizont znanja koji pripada materijalnoj kulturi, materijalnoj civilizaciji, od Bourdieu, srednjeg veka pronaći u toj knjizi. Eto, imate divan materijal. Vežbajte se decom da nauče nešto što će im pomoći da shvate kakva su to bila vremena. Vežbajte ih da im se ne dešava ako ja, da kad sam vidio da se knjiga, da se roman događa 6.819. godine, 5 minuta se kopao po internetu da nađem kako se to pretvara i koliko godina treba oduzeti 5.509 i kad godina počinje, pa da li sad to 1309. ili 1310. to će možda neki bolji medijevalista da mi šapne u nekom trenutku da razreši moju dilemu, pošto tamo daje tačan datum za toga ako ja ne mogu pročitam, šta će s tvojkom treba pomoć neko da uglava mi je posebno stalo. Pa da će mi neko došao, e naučite to što? Ne, da biste bili na srpskom sajtu i da bi imali srpsko vreme. Ne, nego da bismo poznavali istoriju onakva kakva je ona bila. To vam kažem ja koji sam jedan planini Srbija. Šta da budem kad sam planini Srbija? Kako sam se rodio? A ako ćete sutra budem pingvin, ja ne bih. Ali vidim što sam. Znači, ne naučiš nešto. Evo ti stil, naučiš lepotu jezika, izraza, savršenost uprizorenja, to i oni koji nemaju kapacitet za dubinu čitanja, mogu da se navežbaju, da prepoznaju i da osete. I nađeš, ako hoćeš da si igraš sam, evo vam zadatak, nađite lepši detalj od tepeljasta. Vidite, ja sam prilično hrabar čovjek, mnogo vas je, neki od vas su izvanredni, ali ja sam prilično hrabar čovjek i ne bojim se. Nađite mi nešto bolje od pepeljasti u ovom knjizu. Tačno. Da vidite kako je to napisano. Kako je pepeljast lauš u starosti, nešto koji se ga znam o tome. I kako je pepeljasta zemlja kad se izlije mora. Kakav detaljčić, mikrodetaljčić. Prošle nedelje sam pričao studentima o nosu u Gorskom vijencu. Nosu. Napišem studiju, nos, Gorskog vijenca. Bolje odgovore to što piše nos. A doći ćemo do Rusije, zašto ja nikom imam. Znači, evo nam igra detalja, lepota traganja, čitanja. Ali, šta se to vam u jednoj knjizi zaljubiva? U škole. Možda to iritira ove velike poznavaoce pravde i morala. Zaljubljivanje, fenomenologija zaljubljivanja od kritike jednog disfunkcionalnog braka, ne zato što u njemu nema seksa. Ima i brakova bez seksa, to je stoće. Ali ne zato što u njemu nema seksa, čovjek matura, peta žena kralja Milutina, imala 5 godina. Sigurno je umrla od 46. da sam dobro izračunao godine. Ima što misli koliko je tu sad bila seksa iz drugoj učena, ona nije bila napastovana u tom braku. To je tad bio politički običaj, čekalo se da ona sazri, pa kad sazri ona može da bude i neče drugo. A time što taj brak praktično nije bio ni konzumiran, ako uopšte bio konzumiran, to je dobro, to je kriv, pa da jedno vreme. Dobro, lauš je star, pa svi ćemo biti stari, ali ja, još nisam daleko. Bićemo stari, bićemo nemoćni, bićemo kilavi, lauš je kilav. Hoće da ima divnu, lepu, čarobnu, neodoljivu ženu koju zovu ćerku. Evo vam tema u školi da raspravljate o stereotipima, o mizoginiji, o percepciji, o slobodi, o pravu ženskog subjekta. Jer od Boga Gorgije, koji brani lepu Jelenu, najzaboravljenijeg velikog kritičara istorije kritike u svetu, Gorgije, koji brani lepu Jelenu svim mogućim argumentima. Zašto je ona otišla sa Parisom? Od Gorgije pa do nas, apsolutno su sva prava na strani lepe žene. Zašto lepe? Sve su žene lepe, u izvesnom smislu.
da prava žene, subjektice, subjekta, ženskog bića, da ima sebe. Velika tema kod Andrića i kod Crnjanskog mu danima samo o tome da vam pričam. I njega. Velika tema. Njeno pravo da ima sebe, da konzumira svoje telo. Velika tema kraja 20. veka. Da se svidi na dojivi Doroti. Da vam Bog da sretnete svaka po jednog Doroteja, a vama ređe kolege neku Doroti. Mada cinik u meni kaže, ovo drugo ne postoji. Evo velika tema. Šta će sad, kakva je pedagogija priprema? Ono što pripisujete iz Lobose, iz Vulkana, iz moje babe, šta stignete, kakva priprema, zašto priprema? A priprema je srce junaka, duša u čoveku, mislim, radost i volja da dođeš na čas cilinom biće, da vidiš kako će mladi ljudi, da reagu, neki će da se klibere, neki se klibere, radi nešto, nemoj smetiš. A neki će da se raduju. Jer dođeš da pričaš ono što je meritum, što je bitno, što njih zanima. I u čemu stvar nije irelevantna. Nije irelevantna. I kažeš im, ko odgovori na pitanje? Jel bilo ili nije bilo? Od mene dobije nečistu krv, koja sleduje kasnije, pa da tamo odgovori jel bilo ili nije bilo. Pa jel bilo ili nije bilo? Ili je Dadarino koplje koje propne se kroz njih dvoje, trenutak ljubavnog čina, na najnemogućiji način prikazan. Jer ako mislite da Svetu Terezu Avilsku ne propadaju koplja u trenutku kada spoznaje delovanje nebeskih sila, pa se na to Lakan i neke žene 20. veka nakašavaju i kažu, ako je to blizu bogospoznanja i mističkog uzvinuća, biće da nešto i mi znamo o tom. Pa ako može iz ovih vremena da se napravi ta vrsta, dakle, metaforičkog, sudbinskog pretumačivanja toga šta doživljava Sveta Tereza Avilska u traducima, dakle, njegovog približavanja nebeskom spoznaju, da ste gledali Bernini ili niste, svejedno. Iako ste čitali ogromnu literaturu, dolazi vam iz pera Dragana Boškovića, na koga sam posebno ponesan, velika knjiga o Terezi, ovo su moji mali dodačići, neko ko su to razume, napisati se to kako treba. Pogledajte šta postoji. Šta postoji? Od sudbine strele koja je ispaljena između nogu nemoćnog Lauša do sudbine ovog probadanja na kraju, filozofija strele, a o tome bih i možete da kažem. Od Zenonovog paradoksa, od strele koja se ne pomiče, do Geteovog uzvika šta zna strela. Tragajte, bit će vama zanimljivo. Nećete se smarati što morate da upišete dupovi elektronski dnevnik, kako sam sutra obradio lekciju, kako je moja baba ustala i šta je gledala kroz prozor. Nego će i vama biti zanimljivo. Bićete živi u toj svojoj učionici, u svojoj školi, u svojoj zbornici. Nećete biti živi mrtvaci jednog propalog doba i ideje obrazovanja. Slika čoveka, celog društva, odnos između Dragutina, Milutina, Srbijanog vremena, Vizantije, između Bogumila, jedna od najvećih misterija na svetu koja je ovde prikazana, uff, da i danas boli, da i danas boli celine misli koje iz ovoga sledi što piše ovaj iz. Ako vam kažem da su možda bogumilska zvona već odjeknula o srpskoj književnosti, u trenutku kada u Dervišoj smrti se glavnom junaku priviđa taj zvuk zvona i šta je Andrić napisao zvonima na drugom mestu, ha! Onda ova rasprava postaje teška, a bratoubistvo godinu religijskom razlikom između, dakle, grčko-ortodoksnog hrišćanstva i bogumilske jeresi, koja je ovde prikazana, velika tema za sve nas. Nisu samo partizani i četnici za nas gledaju. Ani tu nismo stali odrešeno, pošto smo to što jesmo. A ovo još iz dubine našeg nastanka
sa posledicama koje nas danas pogađaju i koje nam strahovito, strahovito oblikuju život. Ne možete ni to da kažete deci, ali možete da pokrenete pitanje o tome šta je to, kako je znanje, koji su tragovi, gde su bile sve te stvari. Imate o čemu da pričate. Imate o čemu da pričate, čime da se bavite. Kritika čoveka. E, ide u dubokoj pozadini celog ovog našeg događaja. Danas. Pa i drugo. Negde u dubokoj pozadini celog ovog događaja stoji jedna vrsta prigovora iz 2016. kada je Dorotej ubačen u program. A taj je bio prigovor, ružno se prikazuje mu nas. Kod Andrića. Kod Andrić je jedan od najvećih likova u istoriji čovečanstva i je musliman. Ali kod Džemu Terevac. Ne može lepše biti nego šta. Lepše cigru. Uzetno rečeno, ima neki miš kod Andrića, koji se možda nekim čudom pojavio u Doroteju, pa je Dorotej za svega 10 dana u tamnici se s nekim mišem sprijateljio, pa ga mazi, pa razgovara sa njim. Pa kakav detalj! Evo nas, istorija Glodačića, Glodara i drugih bića, naći će se neko ko će o tome imati šta da kaže takođe. Znači, kritika monaha, odlično. Ovaj jedan hoće da nadmaši samoga Hrista, zbog toga je do sita i dobio šljagu. Govedo, balavče, ti bi 40 dana da postiš kao Hrist. Tako počinje velika srpska književnost pre 200 godina. Ovaj bi ispotpuno druge motivacije da se nadmeće sa svima, zato što iako je monah, nije suzbio svoj hipertrofiran ego. Što je veliki zadatak, na svakog ozbiljnog čoveka. Ostalo, gledajte kako se ja rvem sa mojim. I onda se, kada se svi rugaju što on 5 dana leže u grobu na trnju, što zbilja da se mi gumanu ne bi dozvolio, jer to je laička demonstracija sile, to nije vera. To kažem ja koji nisam religiozan na taj način uopšte. Ja mu to ne bih dozvolio. Ja bih mu, kao iguman, dozvolio da svaki dan nosi vodu. Najglupi posao, za najmlađe. A ne da bude ravno apostol, da ne kaže apostol. I on se obes savršeno upletenom uzicom od traka njegove mantije. Kakav detalj. Pa mu je mantija do pola iscepana, a onda se vidi njegova ogoljena sićušna muškost i tako na neki način, kažu ovi heroji, isto prinosi ružnom liku monaha i tačno. Posle toga, posle takvog njegovog podviga, posle Makarijeve molitve koju on izgovara za to da se bude uzvišen, Makarije koji ovde reprezentuje stvarno hrišćanstvo, dođe do svih ovih propasti i pošasti koji će kupiti. To je savršena stvar. Za onoga ko se ne podvizava do dovoljne mere, da stane pred lice Božije, za njega slede to. Nemoguće, rđava beskonačnost, samoubistvo koje je konačni ishod, dakle tog rascepa, to koga ono dovodi. Sve izvanredno napisano, to kao dogma, kao doksa, kao učenje. Eto vam monaka, evo drugih monaka. I onda, što ne smije mi očačiti, mi treba još 2,5 sata, šta znači saborište? Šta znači Dositejevo život sa skinutom rizom? Šta iz njega izađe kad se riza skine, kad se odora skine? I kad on pijan jaše Dimitrija, kad jurca gore, kad je divan u svom posredovanju, dakle, svoga veštine i umeća. Ali, kakve se sile razobruče iz čoveka, jer u svima su nama. I ove apolonijske, i ove dionizijske, i ako mi dopuštate da ja proširim čak i Niče, a toliko sam ja arrogantan, orfički. Velike su to stvari, ozbiljne teme za svakog od nas. A to što je dato i ono malo Matiji da se onom, dakle, što sklanja staju, onom najgorom i najnižom, onako polno opšte, pa to je da vam pokaže rablezijanski šta je čovek. Bez primisli, bez estetičkog
nadgornjavanja, dakle, ne u ovoj vrsti fenomenologije gde dolazi do apsolutnog prepoznavanja između Jelene i Doroteje u njihovoj apsolutnoj uzvišenosti, što bi nas vodilo, dakle, ka jednoj vrsti pervertiranog viteškog ideala vrline, nego u apsolutnoj nepromišljenoj pukoj dodirnosti, on se tu zatekne sa njom, počne da je teši, ona je u suzama, očekuju da umru, u suzama očekuju da umru. Pa to piše kod Homera, ako pročitate najstrašniji i najstrasniji seksualni čin između Jelene i Parise, kad Paris vidi sliku smrti i kad traži onda ljubavni čin. Šta piše tu kod Homera za sva vremena? To je veličina pisa koji je uneo taj počni deo, evo vam, iz Hollywooda, drugi siženji zapad, da ga pojača sa druge strane, ima politički, ima istorijski, a onda s ove strane intime odnosi između monaha i još jedno poopštenje, dakle da je neko ovu proveravao kao skript, kao scenarijo za film, rekao bi Dorotej Dobrila Nemović je napisan po najboljim načelima, dakle, stvaranja napetnosti i ukrštanja različitih nivoa razvoja radnje i onoga počinje dalje. Gde ima kraja? Ja sam naravno svestan vremena i imam još, naravno, imam još svega par minuta, za koje par minuta sam ostavio nešto posebno. Znači, u jednom od tih krajeva hoću da kažem nešto što je minus očigledno. Ono što sam pričao o mojim istricima u kraju 20. veka, oni imena koji sam pomenuo to, neko trenutku, oni među vama koji imaju neko istorijske ambicije, uzmite ozbiljno. Ali evo nešto što manje više danas svi znaju. Bahtin. Polifoni roman, ukrštenje glasova, Dostojevski, priprema za veliko studiranje šta Dostojevski. To su ipak osnovne stvari pri čemu diskurs istine je samo ono što se nalazi u koliziji različitih glasa, u sukobu interpretacija, rikem, sasvim drugačijom putanjom, više godina posle toga, dolazi do jedne sugestije koji idu u tom pravcu, a da ne pričam šta to piše kod Pozna Wittgenstein, šta piše kod Margaride, jer to je doslovce dakle ista vrsta situacije, dakle da se izvesnost nekog iskaza ne može potvrditi nego samo neizvesnošću svih drugih iskaza koji se sa njim sudare. Ali to kod Bahtina je školski pokazano na primjeru Dostojevskog, i to se može uočiti, jer ne moraju svi znati da je 1915. godine objavljen Rašomon i da je 1950. snimljen film Rašomon, ali mogu svi znati, dakle, da je drama te priče bila u tome što su se različitih tačaka gledišta, ne vidi isto. I da ono što bi bio događaj, što je čista istina samoga događaja, uvek ostane u presecenju tih tačaka gledišta, što je drugo ime za ono od Peščanika do Hazarskog rečnika koje sam već opisao. Tako se, dakle, uz pomoć Bahtina, vrlo školski, i to može, savršeno lepo da stane, ne morate vi da ulazite sa autobusa, autora i junaka sa stanom svesnicom, kraja nema. Ali ovo može savršeno lepo da stane i savršeno lepo deca mogu da razumiju da postoje različiti glasovi i da ti jednom trenutku ne znaš više koji od njih je istinit, jer svi pretenduju na to da objave istinu, jer da će ono što će biti istinito, znači će se samo, dakle, u tom sukobljavanju tih diskursnih praksi, što je slika druge polovine 20. veka, i ništa drugo ne piše kod svih poststrukturalista, nego upravo to, nestabilnost i mogućnost istine, kao što je apsolutno nemoguće obezbediti da događaj bude događaj, što je još dobro da je. Znači, Bahtin, dva minuta posla, malo truda, malo volje, da ponovno pročitaš Dostojevskog, da ponovno pročitaš Bahtina i da talentovnom detetu u svojoj školi kažeš tih nekoliko reči, to sastavljaš istine, mnogo će mu značiti u vremenu u kojem dakle istina nije zagarantovana samom sobom, nego postoji borba za istinu, napor ka istinitosti, nije ukinut poststrukturalizmu. To, ova bedna propaganda neoliberalistička, ona ništa zajedničko nema sa dramom istinitosti koja je obeležila kraj 60. godine zbog čega je poststrukturalizam postmoderna postavljena. To je laž, obmana kapitala koji hoće dakle, da moćnom svojom stopom stane na gušu svakog čovjeka i da niko ništa nema osim onoga što me kapital propisao. Zato neće biti borba za istinu, sve je sve jedno, dok mi uzimemo svoje. Sve može. Anything goes, but in my pocket. To se može učiniti, to je važno. Istina diskursa u odnosu na agresivni diskurs istine, a to je dilema naše epohe, ili bar moja.
moja prošla, uglavnom. Ali to je dilema. Dobro, to se može, ali ima nešto što se ne može učiniti. I time hoću da završim u stvar, da ostanem u momentu. Šta se ne može učiniti? Ne može se deci kazati da između Doroteja i Gneza Miškina postoji jedna vrsta nužnosti povezana. Ne samo zbog tog Miša, što je upisano Miška, to bi ime, to je atrapa, asocijacija. Nego zato što samo je Miškin u istoriji svetske književnosti toliko apsolutno bezazleno prikazan Hristolik, da dve suprotne istine u njemu postoje u punoći njihove suprotnosti i nerazrešenosti te Bogorodice. Samo bi Miškin razumeo Doroteja koji ne pravi razliku. I naravno, Miškin to radi u svetskom istorijskom okviru, u epohovnom sistemu i našao se, da kako, ko drugi nego Benjamina, s kojim mislim će ovo proći bez Benjamina, bilo ste se prevarili, koji u tekstu o Miškinu kaže da svaki veliki roman uspostavlja to je drugi deo, yes, koji kaže u jednom tekstu da u romanu da svi veliki romani moraju ili da uspostave ili da sruše jednu paradigmu. To je trebalo bude poentica ono što sam pričao o romanu. Ali koji na drugom mjestu, eto, sad ja ću imati da pronađem ovo, nije važno. Nisam ponao knjigu, ovaj, hteo sam ipak da pročitam, možete na internetu da pronađete, kucite samo Benjamin, idiot, Dostojevski, dobro ćete isto trutko, tekst iz eseja u književnosti koja je Vlado Hristić, veliki laf, naravno, po drugi, ove znao i koje je Miroslav Grlić objavio ono. I kaže, kako ono što je svojstvo, dakle, Dostojevskog je to, što u toj vrsti konkretnosti prikazuje sudbinu celog nacionalnog bića. Celog nacionalnog bića. Kako, dakle, Miškin nije samo to što ti vidiš, nego da cela unutrašnja istina ruskog naroda, ruskosti, ruske istorije, što hoću da kažem ovim teškim traducima, sa bolom i srcem nad svima koji tamo ginu. Užasno mi je što ginu. Mi ginemo tamo. Jedino što je dobro u tome što nije baš ovdje u Beogradu, tako isto. To je jedino dobro što ja vidim u tome. I razumem i razloge i ne razumem zašto svi ginu. I neću da pristajem na to što ginu. Ali neću da pristajem na to da sad rusku kulturu treba da bacimo pod noge zbog toga što je došlo do ovakve vrste geostrateškog poremećaja u svetu. Strašan je. Ali ruska kultura je važna, važna za nas. Dakle, to što se tu vidi u sudbini Miškina i šta se s toga iz Benjaminovih reči, dakle, o toj vrsti prenesenog unutrašnjeg značenja, kako se, dakle, čula konkretnost toga događanja, mora vidjeti, dakle, kao celina svetsko-istorijskog kretanja, kome to nacionalno biće malo prosutra. To je tekst iz koji je Benjamin, mogu lako da ga zamisli, sve je ovako napisao, to je takva bila ruka, to su genijalni ljudi. I to je tako pustio, objavljeno negdje, ne veze. A onda se čudnim putanjama to upiše u celinu naše, da je Rusija našla Miškina. Pa mi bi svi bili Rusi. Ne u strogom smislu reči, nego to bi bilo apsolutno nedovoljno. Pa to je san svih naših slovenskih duša. Mi sebi tepamo da smo nežni, osjećajni, saučestvovani, da imamo istinu. Mi tepamo sebi da mi znamo istinu Hrista, da je nismo zaboravili. Mi sve to što mi sebi tepamo, jest bi bilo moguće da smo u stanju da dođemo do toga da rajski um Dostojevskog, Dragan Stevanović, može da se obistini u svakome od nas i da kao Miškin prevaziđemo to što se očito ne može prevaziti. E sad, taj moj Dorotej, u tom trenutku u kome nosi u sebi sudbinu Srbije. Ne jednog travara, lekara, veštog čoveka, ne ni ono što ga Dimitrije brani, da i on po svojoj najdubljoj posvećenosti travari, da mu Bog ne bi dao milost lečenja, kad ne bi bio najviše posvećen toj milosti draga. To je dobar argument, to je dogmatikus. Nego da je on u svome piću onaj oblik bezazlenosti. Onaj oblik bezazlenosti. U kojem bismo stali pred sebe očišćenje sveukupnosti sopstvenih greha. Pa ovo ko Porfirije da vam još. Što bih ja i njemu volao da kažem. Toliko sam arrogantan. Možda bi smo se razumeli. Možda bi smo se razumeli, iako ja nisam čovjek crkve uopšte, ali ja sam čovjek poštovanja prema onom načinu na koju posredovanje stiže do nas. Kojem vrlina jedino može se prenesati. Da to mi možemo što je tu tako prikazano i što će naslediti niko drugi nego Goran Petrović. U bližnjima.
tom spasonosnom, gde prema drugome si, ne kako kaže Žižek, s razlogom, ubij bližnjeg svog, nego kad si u bližnjem, kad si u ženi sa detetom našao Bogorodicu, stvarnu, obistinjenu Bogorodicu, ne likove belosvetskih kurvi koje su slikari objahivali svake noći, pa nam bi slikali po slikama. Kako je moguće da to budu Bogorodice? Pa samo zato što je književnost umetnost moguća. Da nije umetnost, pa to bi bile kurvetine, lepe, kom, što mogu samo biti? Ja za to imam razumevanje. Ali zato što je umetnost moguća, lice kurve sa jedne slike, svetlozračno je kao ikona Božja. To su za mene metafore, vama mogu biti antički opravdani termini, za mene su metafore, ali to je proces do kojeg dovodi umetnost. E tako, kad se to ovako, sekundu se zvijem, Benjaminovski pročita toga trenutka, u tome čitanju treba prekinuti i postojati kolega koji dovodi umetnost.